Kakav je Dejan Radonjić bio na početku? A mi smo super prijatelji, samo se čujemo i viđamo, ali mnogo težak. U smislu, kao igrač je bio namazan, zna je sve cake i onda automatski zna da ćemo i mi to da radimo, on ti kao to ne dozvolja. Sećam se jedne pripreme u Kolašinu, pokudno smo na 3 nedelje odšli. To je trening ujutru, sve ukupno 4,5 sata. Sat i po teretana, sat i po trčanje, sat i po tehnika, znači raspadan. I uveče jedno 2-3 sata, mislim, ok, kad si mlad treba raditi, kažem opet, totalno drugo vreme nego sada. I mi smo izašli i trčali dole pored reke i više ne možemo raspadan. Ima neka šuma, mi do pola, kroz šumu, čekamo u šumi, vamo, naravno namazan znao i samo krenuo suprotnom pravcu na njegove ruke, na leđe šet, mi šume pravo na njega. Aj sad nazad, svi ste kaženi, sve ponovo i tako i onda sastanem sa upravom. Ali sve znao, sve te cake i fore male znao.